zavičaj. Iz detinjstva sam ponela uspone razne, u očima nebo, u duši lepotu i mir koji vam darujem kroz maleni stih. Narodna biblioteka Miloš Trebinjac priredila je na praznik pokrova Presvete Bogorodice književno veče zavičajnog pisca, pesnikinje Vere Radosavljević, koja je rođena i odrasla u Bajnoj Bašti, ali su je dalje školovanje i rukomet odveli u Valjevo gde i sada živi i radi. Sa pisanjem poezije i slikanjem Vera je počela da se bavi u detinjstvu, a u rodnom gradu predstavila je dve zbirke poezije, Kći divljine i Preobražaj u divljini. Svo vreme sam pisala, do 2011. onako baš, ali opet to vreme dugo čekalo, trebalo je odgajiti prvo decu, pa sam onda tek 2020. dala u, što se kaže, izdavaču da se to napravi neka ta forma te prve knjige. Prva knjiga se zove Kći divljine, naime, onako ti neki moj period življenja koji sam imala turbulentan, nisam potegla za lekovima, nego sam pisala i onda sam to predavala sve u prirodi, naravno u svim travkama oko sebe, bile su te travke koje leče dušu, u drugim životinjama oko sebe koje sam vidjela u prirodi, najviše naravno ono što me vuče, to su moje tare, moje zavine, iz tih svih životinja sam crpla snagu i tako da je taj neboslon, ta moja kovanica je bio okružen svime oni što je trebalo da bi se izlečila duša, onda je došao Preobražaj u divljini. Divljina nije to divljina kao divljina, nego divljina u svakom od nas postoji unutra, divljina ima i izvan, a i u ostalom posle ovakvih nekih naših turovnih dana zemaljskih, svi potegnemo da odemo, da kažemo, u prirodu da se lečimo. Po profesiji Vera Radosavljević je knjigovođa, ali ima i izdavačku kuću za knjige i časopise. Jedan je od urednika časopisa Horizont, a učestvovala je na brojnim pesničkim konkursima. Kod mene je razna tematika, mogu da kažem da sam jedan od ovako žustrih pesnika, bolnih tema, rodoljub na prvom mestu, neko ko brani svoju domovinu, bez obzira kako je stanje u našoj zemlji, ali ovo je naša zemlja, zemlja Srbija. Tako da uvek iz mene rikne onaj glas koji je treba da se podignu ruke i podigne glas da bi se ljudi malo osvestili. Moja prva promocija, pošto je 2 godine, to je trebalo sve da bude drugačije, međutim prva promocija je tek bila u junu mesecu u Valjevu. Učestvovala sam na raznim promocijama, književni večer, od koje mi je ostala u srcu, prve desankine večeri pre 2020. godine koje su održane prvi put u Valjevu i tada sam bila i prvo večer kao pesnik. U prepunoj galeriji ustanove kultura Veri su pored porodice podršku pružile i drugarice, saigračice iz prve postave nekada vrlo uspešnog ženskog rukometnog kluba Hidroelektrana iz Bajne Bašte. Književno veče ulepšala je i grupa Nektarija iz Valjeva. Postoje 10 godina, stvaraju duhovnu muziku na pesme koje piše pesnikinja i veroučiteljica Dajana Petrović, a na gitari je prati suprug Nikola. Zavičaj, majka, miris zrelog žita, mastilo, srce, blesak oka, molitva, samo su neke od pesama koje Vera predstavila publici u rodnom gradu. Vera će uskoro objaviti 3. zbirku pesama, a već je spremna i 4. knjiga poezije.